Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Zločina i senke. Večeras ćemo pričati o jednom čoveku i o više zločina koje je počinio taj čovek. Ali pre nego što počnemo sa tim njegovim zlodelima, moram reći da su glavni junaci večerašnje priče zapravo Goran Aranđelović, Željko Ćosić, Kliment Isaković i Nikola Jovanović. I sada, kada mi onako pogledamo sa neke normalne tačke gledišta, znači radi se o jednoj grupi opasnih ljudi. Svi ovi ljudi koje sam naveo, oni su počinioci teških krivičnih dela. A da li je zapravo to organizovana grupa? Vidjet ćemo. Prvo da vidimo ko je Goran Aranđelović. Goran Aranđelović je rođen 1963. godine u Zaječaru. Njegovi roditelji su radili u fabrici kristala i važili su za poštene i časne ljude. Poreklom su iz sela Zvezdan, pored Zaječara. I sin Goran je po njihovoj želji trebao posle završene srednje škole da se zaposli u fabrici kristala, koja je bila tada u tom periodu gigant Jugoslavije za proizvodnju kristala i važila je za fabriku koja je mogla da obezbedi pristojnu zaradu i dobar standard. I sada ako više članova porodice radi u toj fabrici, cela ta priča je značila jednu ekonomsku sigurnost za tu porodicu. Bile su dobre plate. Međutim, Goran je još u osnovnoj školi pokazivao neke sklonosti ka nekoj delikvenciji. Zato što je vrlo mlad, u 7. razredu kada je bio, prvi put je priveden u stanicu policije u Zaječaru zato što je obio kiosk i pokrao je veću količinu cigareta i kafu. Te 1977. godine Goran nosi kafu iz kioska i cigarete da proda na Zaječarskoj pijaci. Odmah ga je neko prijavio. Uvek na svakoj pijaci postoje ljudi koji sarađuju sa policijom. I policija je već onako po gradu tražila ko bi mogao da pokrade cigarete i gledali su od tih mangupa po tim tadašnjim kafanama u Zaječaru ko koje cigarete puši. Jer Goran je ukrao veću količinu Kenta. Kent u tom periodu, bez obzira kakav god je bio standard, nije mogao svako da puši. Kent u tom periodu su pušila uglavnom vojna lica i lekari. Kada su policajci čuli da jedan klinac na Zaječarskoj pijaci prodaje Kent, odmah su znali da imaju onog ko je opljačkao kiosk. Goran je već u 7. razredu bio registrovan kao neko ko je sklon krađi i nekim delikventnim ponašanjima. Počeo je on da ide i u srednju školu, krivično nije odgovarao zato što je bio maloletan za ovo delo krađe. Međutim, u srednjoj školi važio je za momka koji je bio sklon nasilju i pripadao je jednoj grupaciji momaka koji su išli tada po nekim igrankama i u samom Zaječaru, a i po okolnim selima i bili su skloni tučama. Tako da je policija često privodila Gorana, njega i njegove drugove, pisala mu je prekršajne prijave, roditelji su, pošto je još uvek maloletan, plaćali su kazne, sudija ga je ukoravao, imao je i iz vladanja u školi slabe ocene, ali nekako je izgurao tu srednju školu, završio je srednju školu i otišao je u armiju. I u armiji se nije proslavio zato što je često bežao iz vojske. Ali je odslužio vojsku, po povratku iz vojske, sada je već punoletan, odmah je napravio neku svoju ekipu hajduka koji su počeli da haraju po okolnim selima, ne samo u okolini Zaječara, nego po celoj toj Timočkoj krajini. To je već 84. godina otprilike i on je došao na ideju da je najverovatnije jako unosno da se pljačkaju gastarbajterske kuće. Nije tada bilo ovih sigurnosnih kamera, nije bilo internet nadzora, policija u tom periodu još uvek nije imala tako dobru opremu, a boga mi ni ljudstvo, da bi obilazili redovno ta sela i da čuvaju te kuće.
Goran sa svojom ekipom krade po tim gastarbajterskim kućama, nailaze na vredne stvari, obično je to bila garderoba, a pronalazili su i nakit. I onda su sada nekim zlatarima u Nišu i Beogradu prodavali i zlato. Međutim, ekipa koja je bila sastavljena oko Gorana najverovatnije da nije znala da mnogi od tih zlatara koji otkupljuju zlato na veliko uglavnom i sarađuju sa policijom. I Goran je ubrzo otišao i na prvu zatvorsku kaznu. Nije bio daleko na izdržavanju zatvorske kazne. U svom rodnom gradu u poznatoj Genčićevoj vili izdržava tu kaznu od 1,5 godina, a po izlasku iz zatvora dolazi na ideju da se vremena menjaju, da je sada možda najunosnija priča da kradu automobile. I počinju da kradu uglavnom Golf 1 i pojavila se i ona dvojka. I onda su iste u jednom selu u okolini Zaječara rasklapali i delove su prodavali uglavnom preko nekih svojih prijatelja za Bugarsku, a neke delove su prodavali privatnicima koji su držali automehaničarske servise. Jedan policajac iz Zaječara trebao je da radi generalku na svom Golf jedinici i neko od prijatelja mu je rekao: znam jednog mehaničara iz Bora koji ugrađuje malte ne nove delove, a jako je jeftin. Sada taj policajac naravno je to rekao nekim svojim kolegama i oni su došli do zaključka da taj mehaničar ili ima neku ekipu od koje kupuje kradene delove ili i sam učestvuje u rasklapanju ukradenih automobila. I na kraju se ispostavilo da je to upravo i bilo tako. To je bila znači jedna veća grupacija momaka, uglavnom iz Zaječara, Bora i Žagubice, koja je krala te automobile. Naravno, svi su oni pohapšeni, a Goranu je to bila druga zatvorska kazna. S obzirom da je bila druga zatvorska kazna, sada ide malo dalje na izdržavanje zatvorske kazne i to ide u KPZ Niš. Tamo je proveo nekih 1,5 dana, a onda ga šalju da dosluži kaznu u okružnom zatvoru u Ćupriji. Ukupno je bio 2 godine. On je doživljavao zatvor kao fakultet i tamo je dolazio na ideju šta je najbolje da se radi sledeće, a da je nešto novo i da ne rizikuje sigurno padanje. On je smatrao da treba da ide ispred policije i na taj način će izbeći hapšenje. I došao je na ideju da je sada najunosnije da se falsifikuju pasoši i da se prodaju bugarskim državljanima, zapravo kriminalcima iz Bugarske koji su se bavili džeparenjem i hteli su preko naših džeparoša da idu i da rade krađu po vozovima, takozvani sover, u zapadnoj Evropi. Znači, uglavnom Italija, Austrija, Švajcarska. Bugari su dobro plaćali te pasoše. Najverovatnije da u onim krađama što su radili po vikendicama i po gastarbajterskim kućama dolazili su i do putnih isprava. Goran se specijalizirao sa jednim fotografom iz Zaječara, to su oni radili. Bio je tu i neki Crnogorac, konobar iz Knjaževca. Ekipa se proširila i isto su došli na ideju da je jako unosno da u tom periodu za Bugarsku nose, ako se sećate, onog časopisa Erotika. To je u svim istočnoevropskim zemljama bila malte ne tabu tema. I oni su kupovali veliku količinu tog časopisa i Bugari su to dobro plaćali. Da bi onda došao na ideju sa jednim likom da je unosan posao da iz Trsta donose motorne testere i da ih prodaju seljacima u okolini Zaječara, Negotina, Bora. I naravno, pošto sada idu u zapadnu Evropu, u Italiju, tamo dolaze i do pravih porno časopisa, to su već bili znači ozbiljni časopisi koji oni odmah vide kao unosan posao sa Bugarima i Rumunima. I to je otprilike nešto slično kao što je bilo u našem Playboy izdanju detektivska priča o Dicku Tracyu.
On sada istražuje neko ubistvo i u toku te istrage on ima seksualne odnose sa 1.000.000 tih devojaka i žena. I to je sve onako lepo naslagano u tim pravim fotografijama, u porno izdanju, i to se prodavalo kao alva u Bugarskoj i Rumuniji. Takođe, oni u Rumuniju švercaju i kent, počinju da se osjećaju kao oni američki gangsteri iz 30. godina. Međutim, počinje da ima malo i problema. Nekoliko puta na Sežani mu je oduzeta roba. Zato što je Goran Aranđelović bio na spisku policije kao lice koje je sklono izvršenju krivičnih dela. I sada nisu oni toliko bili zainteresovani da li on šverca iz Italije kafu, motorne testere ili tome slično. Oni su njega počeli maltene da skidaju do gole kože kada ulazi u Italiju, jer su očekivali da će pronaći drogu i neke druge nedozvoljene supstance. Koliko je meni poznato, šverc narkotika nije nikada ni radio i nije bio registrovan kao neko ko je konzumirao narkotike. Znao je da popije koju čašicu viskija, pušio je kent cigarete u tom periodu i sada ima dosta novca, jure ga devojke malo, one koje su slobodnije, imao je nekoliko tih vanbračnih veza. Zvanično, on nije iz braka imao dece, ali 2 deteta je priznao, znači ima 2 vanbračna deteta iz 2 vanbračne veze sa nekim konobaricama. Jedna je bila iz Bosne, a ova druga iz okoline Zaječara. I on ne samo što je tu decu priznao, nego je tim ženama i davao novac da bi one izdržavale tu decu. Tako da Goran po tom pitanju nekako je bio čovek koji nije bio zainteresovan da stvara porodicu i da bude domaćin. On je već sebe video u nekom krimi Jimmy fazonu, upoznao je i neke, da nazovemo, opasne tipove, da oni sada ne kradu samo automobile, nego već počinju da švercaju oružje, jer je to jako unosno u zapadnoj Evropi, da se u Italiji pištolj plaća jako mnogo i da upravo u Bugarskoj je veliki centar za kupovinu tih pištolja. Kralo se iz magacina sve i svašta, krali su se i kalašnjikovi, a jedan tetejac u tom periodu se prodavao za par hiljada maraka u Italiji. Tako da nešto što se plati $200 u Bugarskoj, proda se za par hiljada maraka u Italiji ili Austriji. I sada Goran Aranđelović je došao na ideju da je jako unosno i dobro da šverca oružje za Italiju. Ali, pošto je imao neprijatno iskustvo onih pretresa, pregleda, on menja ime. I krajem 80-ih, negde 88. godine, Goran Aranđelović postaje Željko Ćosić. Najverovatnije da je imao kontakt sa nekim Ćosićem u Zaječaru, možda sa nekim oficirom, a možda se i divio jednom književniku Ćosiću, da ne govorim sada o njemu dalje, ali nešto to baš i sumnjam da je Goran, sada Željko, bio zainteresovan za čitanje literature. Bilo kako bilo, on postaje Željko Ćosić. U međuvremenu, to Željko mu je nekako baš priraslo srcu kada su počele turbulentne 90. godine, jer počeo je sebe da doživljava kao nekog malog arkana. On je pričao kako svi žestoki momci imaju to ime. Očigledno je da se, ne znam iz kog razloga, divio arkanu. Da budem iskren, i to moram da kažem, ja volim i uvek sam poštovao i cenio saradnike policije. Kad kažem saradnika policije, mislim na čoveka koji je častan i savestan građanin ove zemlje. Za one koji se predstavljaju kao veliki krimosi, a hvale se nekakvim službenim policijskim legitimacijama i pričaju kako rade za državnu bezbednost, a pritom hvale se i kako idu u zapadnu Evropu, pljačkaju
banke, pošte. Nešto nemam veliko mišljenje o tim ljudima. Bez obzira kako ćete me sada shvatiti, ali neko ko se bavi kriminalom, a hvali se kako je saradnik državne bezbednosti, to se prosto u službi zove taster, a u kriminalnom svetu se zove cinkaroš. Kako su ti žestoki momci odjednom počeli da se hvale tim službenim legitimacijama i da im to bude za ponos, ja o tome ne bi da pričam. Tako da u tom krimi svetu oni koji nisu imali službene legitimacije, kao što je bio i Solero Džamba ili kao što je bio Kristijan Golubović, oni su počeli da budu smatrani kao neki likovi koji eto robijaju za svako svoje delo. I ja uopšte sada neću da kažem to su momci pošteni, oni nisu pošteni čim se bave kriminalom, ali nisu bili tasteri i oni su svoja nedela robijali. Oni koji su se hvalili službenim legitimacijama, oni su ih i nameštali da idu u zatvor. Ovo pričam zato što Željko je imao idole, međutim nije ih imitirao u punom fazonu. Željko Ćosić nije bio saradnik policije i nije bio taster. On je smatrao da može da se bavi kriminalom, a da ne sarađuje sa policijom. Ali nije shvatao da upravo oni koji se bave godinama kriminalom i nikada ne idu u zatvor, su ti koji nameštaju one koji robijaju maltene svako svoje krivično delo. I kada je Željko Ćosić počeo da se bavi trgovinom oružja, u drugoj turi je pao i dobio je 3 godine zatvora, odležao je 2, posle toga je dobio neko skraćenje i pravi jedan ozbiljni zatvorski staž. Sada je već kao Željko Ćosić evidentiran u policijskoj arhivi kao neko ko se bavi trgovinom oružja. Za one koji ne znaju, da pojasnim i to, trgovci oružjem, prevaranti, opasnije se tretiraju u Interpolu nego recimo trgovci narkoticima. Zato što falsifikatori novca i trgovci oružjem se tretiraju kao teroristi. I oni su evidentirani na svim graničnim prelazima. Da ne spominjem da su tada u tom periodu, krajem 70. i 80. u Italiji posebno bile aktuelne crvene brigade i da svaki maltene pronađeni pištolj ili automat koji se pronađe na graničnom prelazu odmah se povezivao sa terorizmom i ti trgovci su dobijali ogromne zatvorske kazne. Željko Ćosić, da li na sreću ili nesreću, na njegovu sreću, a na nesreću nekih drugih, nije bio uhapšen u Italiji, nego je uhapšen bio u Sloveniji. Dobio je 3 godine zatvora, izdržao je 2 godine, dobio je skraćenje, u međuvremenu je počeo i rat i sada Željko smatra da te evidencije više nisu uopšte bitne, može da se on slobodno bavi kriminalom i odlučio je da je ipak najsigurnije da se on opet stacionira u tom nekom svom kraju. Znači Zaječar, Knjaževac, najdalje Niš, Kladovo, Negotin. I u tom periodu kada je krenulo to sve što se dešavalo 90. godina, počele su i sankcije i na Dunavu, posebno u tom delu istočne Srbije, postaje meka za šverc nafte, cigareta i Željko Ćosić našao je sebe u tome, napravio je i neku ekipu koja je svakog dana išla za neka sela koja su se nalazila i nalaze se u okolini Golupca i tamo su kupovali naftu i preprodavali su je poljoprivrednicima, odnosno seljacima u Pomoravlju i u dolini Timoka. Međutim, šta je Željko radio? I u tom švercu nafte i benzina nije mogao da bude pošten. On je preko tih svojih nekih vezica
iz tih sela, koga je on mogao da poznaje. Poznavao je ortake iz zatvora. I onda imaju isti način razmišljanja. Napravili su sada priču, jer su preko nekih ljudi nabavili policijske uniforme. I sada kada naruče veliku količinu nafte, kada Rumuni izbace to gorivo na obalu, kada treba da dođe onaj moment, odnosno trenutak isplate, pojavi se 4-5 uniformisanih lica koji počnu da viču policija i sada svi odjednom počinju da beže, a Rumuni onako prestravljeni uskoče u čamac i pobegnu. I oni su srećni, eto, nisu nas uhapsili, spasli smo se. A ovi su presrećni jer su došli do plena koji nisu platili. Međutim, i tome ima kraja. I baš jednom dok su radili tako neku kombinaciju, naišla je prava patrola policije i uhapsila ih je sa lažnim uniformama. Sada Željko Ćosić našao se u istražnom zatvoru u Požarevcu. Branio se ćutanjem, međutim, znali su o čemu se radi, neko je ipak propevao, jer uvek iz te ekipe neko napravi nagodbu i Željko Ćosić je opet dobio zatvor. Naravno, urađen mu je pretres njegovog mesta prebivališta u Zaječaru, pronađena je veća količina cigareta, žestokih alkoholnih pića, ali mu je takođe pronađeno i oružje. 2 pištolja i pronađena je jedna automatska puška isto sa izbrisanim brojevima. Najverovatnije da je Željko planirao da počne da se bavi nekim ozbiljnim pljačkama, bilo kako bilo. On je za lažno nošenje policijske uniforme i za posjedovanje oružja dobio opet 3 godine zatvora. Kada se sve to skupi, to je već sada jedna ozbiljna zatvorska kazna i isto je izdržavao u KPZ-u Niš. Tamo je, kako on to kaže, na fakultetu upoznao puno novih prijatelja, oni su puni nekog svog iskustva, daju predloge kada izađu iz zatvora šta će da rade, čime da se bave i Željko je na tom izdržavanju zatvorske kazne upoznao i neke svoje prijatelje iz Makedonije. Po izlasku iz zatvora, Željko opet počinje da se bavi švercom, održava dobre komunikacije sa Makedoncima, koje je upoznao u zatvoru, počinje da se bavi prevarama, lažno se predstavlja da može da završi vize, da može da završi neke papire za odlazak u inostranstvo, to naplaćuje i posle nekih tih svojih trange-frange kombinacija i lažnog predstavljanja bio je i uhapšen u Kostolcu. Zato što je tvrdio da može da pravi neke boravišne papire za Italiju. Naravno, od tih boravišnih papira nije bilo ni traga, a on je uzimao kaparu. Govorio je da to može sve da se završi za 3000 maraka, da njemu faktički ne treba ništa, da se on tu ništa ne ugrađuje, samo ima neke troškove od par stotina maraka, ali sve to daje jednom karabinjeru koji radi u italijanskoj ambasadi u Beogradu, koji upravo to i završava. Međutim, to je bila laž. I to je nekako prolazilo, Željko je zarađivao, sve dok nije isto uhapšen. Kada je uhapšen, i za to je dobio neku zatvorsku kaznu, nije dobio veliku, mislim da je dobio 7 meseci, pa je na spajanju nekih kazni, pošto mu je otkriveno da je radio i u Kučevu, te zatvorske kazne su se od 6 i 7 meseci spajale i na kraju je on dobio godinu dana. Isto je izdržao u zatvoru u Zaječaru. Po izlasku iz Zaječarskog zatvora dolaze već 2000-te, Željko je došao na ideju da treba sada da se bave nekim ozbiljnim kombinacijama i opasnim poslovima. U početku opet je organizovao ekipu koja je radila krađu po gastarbajterskim kućama. Takođe je radio i otkup kradenog zlata. Veliki deo tog novca i zlatnog nakita dolazio je i iz nekih grobova. Zapravo, tada su se i pojavile ekipe koje su radile pljačku grobnica i grobova bogatih gastarbajtera.
svašta nešto se nalazilo na tom spisku krivičnih dela što je radio Željko Ćosić, ali već on počinje da razmišlja da treba da komunicira neke svoje ortake iz zatvora da bi napravio neki ozbiljni udarac. I u tom periodu dok je on očekivao jake udarce, pojavili su se mobilni telefoni, počinju sada komunikacije između tih momaka koji su se upoznali po zatvorima. Sada on, iako nije kod kuće, može da ga pozove taj neki ortak iz Makedonije, da njemu namesti neku kombinaciju ovde kod nas, a takođe i ovi iz Makedonije tipovali su neke kombinacije koje su trebale da se odrade dole. I on je išao. Nekoliko puta je prelazio granicu sa lažnim papirima, radio je neke kombinacije, šta je tačno radio, to nisam siguran, ali je došao na ideju da je već opasno što odlazi kao Željko Ćosić. I razmišljao je da nađe neko ime pa da napravi putne isprave na to ime i to je i radio, u stvari to su bili lažni papiri. I 2004. godine on opet odlazi na jednu 6-mesečnu zatvorsku kaznu koju je izdržao u Leskovcu zbog nekih falsifikata, ali ubrzo posle te zatvorske kazne odlazi za Makedoniju. U Makedoniji je sa jednim svojim ortakom došao na ideju da opljačkaju braću Zuberovski koji su držali neke zlatare po Makedoniji. Da li je to bio Ohrid ili neki drugi grad, to sada nije ni bitno. I sredinom 2005. godine Željko odlazi za Makedoniju kod svog prijatelja, tamo je bio nekoliko meseci i kada su smatrali da je najpogodniji trenutak, oni su i pokušali da izvrše pljačku ove zlatare i navodno tada je Željko upotrebio oružje i ubio je ovu dvojicu braće Zuberovski. To je bilo 22. jula 2005. godine. Posle ove pljačke i posle ovog ubistva, Željko je odmah pobegao za Srbiju i odmah je došao na ideju da je najbolje da sada opet promeni ime. Ja ne znam kako je ovaj čovek tako uspevao da menja ime i prezime. Može da se promeni ime i prezime, to se dešavalo, ali to se rade takve provere. Zašto se to radi? Iz kog razloga? Pa ako je lice sklono vršenju kriminalnih radnji, radi se kompletna provera njegovog kretanja u zadnjih nekoliko godina da bi se ustanovilo zašto sada menja ime i prezime, a ako još to radi i po drugi put, onda je problem ogroman. Međutim, ovaj čovek menja imena malte ne kao da je filmska zvezda. I u svakoj akciji on ima drugo ime i prezime. I sada on dobija treće ime i prezime. 2005. godine Željko Ćosić postaje Kliment Isaković. I on sada, kao Kliment Isaković, vraća se za Zaječar, smatra da promenio sam ime i prezime, neće niko da me juri i tereti za krivično delo koje sam uradio u Makedoniji, a Makedonci, znači njihova policija, izdaje međunarodnu poternicu za dvostruko ubistvo za Željka Ćosića. Nije mi jasno kako naša policija nije dobila tu centralnu poternicu. Ili je i Željko Ćosić, sada Kliment Isaković, imao, boga mi, dobre veze u našoj policiji i možda on i nije bio neko ko ne sarađuje sa policijom. Jer nemoguće je da nekog koga traže za dvostruko ubistvo ne bude registrovan u svim policijskim stanicama i da može da promeni ime i prezime bez problema. Makedonska policija i Interpol traži Željka Ćosića, a u Zaječaru živi Kliment Isaković. I on iznajmljuje jednu vikendicu, odakle su njegovi poreklom, tamo to je selo Zvezdan, pored Zaječara. Druži se sa ljudima
iz okoline Zaječara koji su skloni kriminogenim aktivnostima i sa njima vrši razna krivična dela u smislu preprodaje oružja, razbojništva, takođe bavi se preprodajom tog kradenog zlata. Počeli su i da ucenjuju supruge nekih gastarbajtera, u smislu znamo da si bila u vezi sa tim i tim, ako ne platiš taj iznos, obično su tražili 5 do 10 hiljada eura, to ćemo prijaviti i dokumentovati tvom suprugu i on će te najuriti. I to im je i prolazilo. Znači, bavili su se i ucenom. Što je meni potpuno suludo, a posebno mogu da kažem odvratno. I svaka žena koja bude ucenjena od strane nekog lika, odmah treba slučaj da prijavi policiji. Jer tu nema zaustavljanja. Ako jednom vide da mogu da prođu sa ucenom, oni idu dalje. E sada, šta se dešava? Baš u tom periodu u Srbiji je počelo suđenje takozvanom Zemunskom klanu. Suđenje Zemunskom klanu je malte ne bilo najavljeno kao nešto najspektakularnije što se do tada desilo u srpskom pravosuđu. I sada mnogi kriminalci u Srbiji, bez obzira što su bili u onim belim i crnim knjigama i privođeni u akciji Sablja, počeli su da imitiraju ovaj Zemunski klan. A u stvari mučenici da li nisu znali ili nisu hteli to sebi da priznaju, da Zemunski klan faktički ništa ne bi ni uradio da iza njih nije stajala državna bezbednost. Od kada postoji Srbija, pričam o ovoj savremenoj Srbiji, ne pričam o srednjem veku, a na kraju krajeva i ta srednjovekovna Srbija je imala veze sa organizovanim kriminalom. Jer ne postoji ni jedna vlast od doba cara Dušana pa na vamo u ovoj zemlji nije imala veze sa organizovanim kriminalom. Šta hoću da kažem? Prvi istorijski spisi koji govore o vezi između organizovanog kriminala i države zapravo su bili u vreme cara Dušana, odnosno tada mladog kralja. I na saboru u Svrčinu njegov otac Stefan Dečanski optužio ga je pred svim velikašima kako njegov sin plaća hajduke da pljačkaju po Trakiji i Grčkoj. Navodno, kako suvim zlatom plaća vojvodu Momčila i njegove hajduke kako bi pljačkali i nanosili uznemirenost tadašnjim neprijateljima srpske države. I to je prva zapisana dokumentacija povezanosti vlasti sa organizovanim kriminalom. I sada ne bih hteo da pričam o srednjovekovnoj Srbiji i o Nemanjićima, a tek u ovoj emisiji neću pričati, bar sada ne, o organizovanom kriminalu u doba Otomanske imperije, odnosno u doba Osmanlija, ali moram da napomenem da upravo temelj srpske države je nastao od organizovanog kriminala. Jer prvi naš vladar, zapravo vožd, bio je bandit, bio je hajduk. Karađorđe je podigao ustanak sa svojim hajducima 1804. godine i oni su svi bili odmetnici. U prevodu kriminalci. E sada, što su slepi guslari od bandita, od hajduka pravili epske junake, to je neka druga priča. Ali istorija nije pevanje slepih guslara. Ona je nešto što je zaista bilo i što se dešavalo. I ta mitska priča o hajducima se produžila kroz ceo 19. vek. Pa je čak i naš veliki državnik Nikola Pašić organizovao u Nišu krajem 19. veka komitet za kontrolu hajduka i odmetnika. I tako su se hajduci prozvali komitama. A on je koristio te hajduke po celoj Srbiji da ubija svoje političke protivnike. Zapravo Nikola Pašić je od državnog novca izdržavao neke hajduke
koji su ubijali za račun radikala i održan je čuveni Čačanski proces. Krajem 19. veka, tačnije 1894. održan je čuveni Čačanski proces, gdje se sudilo velikom broju hajduka i njihovim saveznicima, odnosno radikalima. Taj proces je obuhvatio oko 1200 ljudi. Mnogi su osuđeni na smrt vešanjem, mnogi su osuđeni na doživotni zatvor koji su proveli u bukagijama, mnogi su dobili višedecenijske kazne zatvora, a mnogi su fizički kažnjavani, odnosno javno bičevani. I sada da ne ulazim u Čačanski proces, on će biti tema u nekoj narednoj epizodi, nego da se vratim ja u ovu priču o kojoj sada pričam, zapravo o Klimentu Isakoviću. Kliment Isaković, moguće da je imao veze tada u policiji Republike Srbije, moguće da je uzeo ovo ime Kliment, to je pravo makedonsko ime, čak ima i Sveti Kliment Ohridski, možda je on baš u Ohridu izvršio ovo krivično delo ubistva ako ga je izvršio. Možda je on to ime uzeo kako bi ga podsjećalo na Makedoniju i na ono što je uradio. Da li je to tako ili ne, ja ne znam. Možda je i ovo prezime Isaković uzeo zato što je voleo fiziku Isaka Njutna, mislim, ne znam, ali nešto škola mu nije išla najbolje, tako da ne verujem da je to u pitanju. Doduše znam neke Isakoviće iz tog kraja, ali okej, on je Kliment Isaković i kao Kliment Isaković funkcioniše, radi to što radi, druži se uglavnom sa Đorđem Đokom Vasiljkovićem iz Zaječara, koji je isto registrovan kao kriminalac i to kao vrlo bezobziran i surov kriminalac. Na vrlo bezobziran način je radio razbojništva u okolini Bora, u samom Boru, u Zaječaru, u Negotinu, u Knjaževcu i nekim drugim gradovima istočne Srbije. I Đoka Vasiljković je bio lice koje je godinu dana samo mlađe od Klimenta Isakovića i imao je ništa manji zatvorski staž od Klimenta. Kada sam počeo da pričam o Zemuncima, Đoka njemu predlaže da oni počnu da rade neke kombinacije koje rade zapravo Zemunci. I rekao je, ili ćemo da radimo veliku trgovinu oružjem, ili ćemo da radimo veliku trgovinu narkoticima, ili da radimo ozbiljne pljačke, odnosno transporte novca, ili da radimo otmice. I sada Kliment kaže, vidi, ja drogu ne bi radio, oružje treba zaista da švercamo u ogromnim količinama da bi se obogatili. Mislim da je najbrža i najslađa para na otmicama. I onda su njih dvojica došli na ideju da naprave prvo spisak nekih potencijalnih žrtava iz istočne Srbije. I onda su krenuli da prave te spiskove biznismena koji imaju lanac tih benzinskih pumpi, te imaju neke firme koje se bave raznim poslovima. Takođe su počeli da prave spiskove bogatih gastarbajtera koji su pokrenuli neke poslove u inostranstvu i počeli su onako studiozno da analiziraju koja bi im kombinacija bila najizvodljivija. Rekli su, ako mogu Zemunci da otmu jednog Miškovića i da naplate 10 miliona maraka za njega, za Babovića, za Matijevićevog sina i za koga sve još ne, možemo i mi ovde u našem kraju. Mi nismo tako organizovani kao Zemunci, ali i ovi ovde nisu taj kalibar biznismena. I napravili su tu listu i došli su na ideju da je najbolja priča da odrade tu kombinaciju otmice u Boru. Čuli su doduše da je vlasnik jedne firme Albo, koja se bavi izradom aluminijumske stolarije i zastakljivanjem, to je jedan gospodin Jovanović iz Bora, koji je dobio veliki posao u Beogradu. Zapravo radi zastakljivanje mnogih poslovnih zgrada
u samom glavnom gradu. I oni su rekli, pretpostavljamo da ima milionsku sumu novca. Kad su rekli milionsku, mislili su na evre. Sigurno da ima i zaštitu od nekog političara, jer ne bi mogao da dobije te poslove od građevinske mafije u Beogradu, ali svi ti ljudi koji se bave biznisom i koji imaju puno novca, oni su najosjetljiviji na decu. I došli su do zaključka da je najbolje da otmu Jovanovićevu ćerku Aleksandru. To je bila jedna mlada devojka koja tada te 2007. godine ima 24 godine i upravo je završila ekonomski fakultet i počela je da radi kod svog oca. I upravo 11. oktobra 2007. godine oni su oko 23 časa na jednom parkingu ispred jednog restorana u Boru sačekali ovu devojku kako je izašla iz restorana, kako je prilazila svom automobilu marke Peugeot. Kliment i Đoka pritrčali su onako sa fantomkama i sa pištoljima i prepali su devojku, prisilili su je da ode u njihov automobil. Onda su je vezali, stavili su joj flaster preko usta i velikom brzinom su se uputili ka selu Slatina da bi što pre izašli iz Bora. Onda su uzeli telefon nesrećne devojke i pozvali su samo 20 minuta posle otmice Aleksandrinog oca. I tu je sada glavnu reč uzeo Kliment i rekao je njenom ocu Nebojši Jovanoviću: vidi, prijatelju, ako želiš da vidiš svoju ćerku čitavu, živu i zdravu, spremi 1,5 miliona eura u kešu. I to ćeš morati da spremiš u naredna 3 dana. Međutim, Kliment, ma koliko da je mislio da je pametan, nikako nije mogao da skapira da ima specifičan govor, zato što ne zna da izgovori slovo R. I on, kada priča R, kaže neko drugo slovo i svuda gde ima to slovo, to ispadne nešto nakaradno. I naravno, to je odmah zapalo za uvo nesrećnom Nebojši. Prepao se Nebojša i rekao je: dobro, skupit ću novac koji tražite, neću prijavljivati policiji, nemojte samo da joj nanesete neko zlo. Nebojša je ipak ovaj slučaj prijavio policiji i odmah je došla i policija iz glavne centrale, iz uprave kriminalističke policije iz Beograda, da bi pomogli kolegama u Boru da reše ovaj slučaj, jer ministru, vladi, svima je bilo preko glave silnih otmica i raznoraznih tih hajdučija koje je uradio zemunski klan po Beogradu i nisu sada hteli da u provincijskim mestima počne neka priča malih zemunskih klanova. Nebojša je rekao policajcima da ono što je primetio specifično u tom razgovoru, 3 puta ga je zvao isti čovek, ne zna da izgovori slovo R i da ima akcenat govora čoveka iz istočne Srbije, znači iz okruženja. Policija je odmah počela da sluša Nebojšin telefon, da locira odakle će da pozovu ti mangupi, jer su računali da će opet da zovu sa Aleksandrinog telefona. Međutim, na njihovo opšte iznenađenje, poziv je stigao sa jedne javne govornice iz grada Niša. Oni su došli do zaključka da se ta ekipa nalazi u Nišu i da se najverovatnije radi o nekom licu koje je poreklom, recimo, sa Timoka, ali da živi u Nišu i da se tamo bavi organizovanim kriminalom sa nekom većom kriminalnom grupom. I sada su oni odmah postavili inspektore da motre na tu govornicu odakle je stigao taj poziv iz Niša. Međutim, ono što je zaprepastilo policajce, 13. jula te 2007. godine pojavila se Aleksandra. Nije joj falila ni dlaka sa glave. Rekla je da je bila oteta, da
je nisu tukli, da je bila svezana, da su sa njenog telefona zvali, da je bila u nekom stanu, da ona ne zna da objasni gde se nalazio taj stan tačno, ali da pretpostavlja da se radi o Zaječaru. I da su je oni posle odvezli do nekog mesta gde je ona ostavljena u nekim njivama, gde je naišao neki čovek, ona ga je stopirala i otišla je do prve policijske stanice. Po nekim nezvaničnim pričama, oni su devojku pustili zato što je otac Nebojša navodno isplatio 1.000.000 eura. E sada, da li je on zaista isplatio novac ili ne, ostaje misterija i tajna. Međutim, ja lično mislim da tu nije bilo nikakve isplate novca. Ja sam ubeđen da, pored policije, najverovatnije je bilo angažovano i podzemlje. I da je neko sigurno od moćnih igrača iz podzemlja nazvao Klimenta i rekao mu: slušaj, ti što ne znaš da kažeš slovo R, nemoj da ti mi sada objasnimo kako se kaže riba ribi grize rep. Pusti devojku da ne bi imao problem da platiš to u parama, makar i ti i tvoji ortaci prodali bubrege na crnom tržištu, i ko zna šta ćete još sve prodati, jer isto vam je da li prodali svoje organe ili da vas mi skratimo za glavu. I naravno, ja mislim da je bio takav poziv i da se prestravljeni Kliment, jer on je tačno znao da ako ga uhapsi policija, završit će u zatvoru. Ali ako ga podzemlje bude uhapsilo, završit će sigurno u najboljem slučaju u nekoj krečani, kao neki poznati političari što su završili. 2 nedelje posle toga hapse Klimenta Isakovića i njegovog ortaka Đorđa Vasiljkovića pod optužbom da su izvršili krivično delo otmice. Izvode ih pred Viši sud u Zaječaru. Tužilaštvo je bilo zaista rigorozno prema ovoj dvojici kriminalaca. Tražili su najstrože kazne i njima je i suđeno po najstrožem članu koji je predviđen za krivično delo otmice i iznude. Međutim, iznuda nije dokazana. Kliment Isaković je bio osuđen na 15 godina. Međutim, po našem zakonu, za otmicu koja se naplati, bez obzira da li se radi o maloletnom detetu ili o starijoj osobi, ako nije nastupila smrt ili neka teža invalidnost, najveća kazna na koju je u tom periodu mogao da se osudi kriminalac za otmicu je bila 8 godina. Apelacija u Nišu je rekla: dobro, kako je mogao Kliment Isaković da dobije 15 godina na Višem sudu u Zaječaru za krivično delo otmica, kada je najveća kazna 8 godina. I vratili su suđenje na prvostepeni postupak. I Viši sud u Zaječaru Klimenta Isakovića osuđuje 9 godina. 8 godina za otmicu i godinu dana zato što je imao ilegalni pištolj prilikom otmice. Međutim, apelacija u Nišu i tu presudu smanjuje za godinu dana, tako da je Kliment Isaković bio osuđen za krivično delo otmice na maksimalnih 8 godina, koliko je tada bilo moguće po tadašnjem zakonu. I Kliment Isaković u oktobru mesecu 2015. godine izlazi iz zatvora. Izdržao je 8 godina robije u KPZ-u Niš, izlazi, kaže, ne sa još jednim fakultetom, nego sa doktoratom. Smatrao je sebe sada maltene najpametnijim kriminalcem. Došao je do zaključka da je najbolje opet da promeni ime i prezime. E sada moram ovo da kažem. Ono što je za mene apsolutno konfuzno u celoj ovoj priči. Čoveka hapse za krivično delo otmice. A šta je sa onom poternicom iz Makedonije za dvostruko ubistvo? U redu je, naša država ne izručuje svoje državljane drugoj zemlji, ali se u našoj zemlji po našem zakonu sudi za dvostruko ubistvo. I nije mi jasno
Kako Klimentu Isakoviću nije suđeno za ono što je uradio u Makedoniji? Dobro, ne bi sada da preterujem sa osudama, ali to je stvarno začuđujuće i da vidimo šta se dalje dešava sa Klimentom Isakovićem. Kliment Isaković nastavlja da se bavi trgovinom oružja, radi neka razbojništva. Bio je on pod nadzorom kriminalističkih inspektora, ali najverovatnije ne tako dobro. On živi u Zaječaru, odlazi za Beograd, odlazi za Niš, viđa se sa svojim ortacima sa fakulteta iz KPZ-a Niš, nameštaju, tipuju zapravo jedni drugima kombinacije i sada Kliment Isaković odjednom postaje Nikola Jovanović. Ime koje je ne da je često u Srbiji, nego jako je zastupljeno, a o prezimenu Jovanović da ne pričamo. Nikola Jovanović je smatrao, promenio sam prezime, neće me pronaći za ono što sam uradio, ako sam uradio dole u Makedoniji, sada treba sa novim imenom i prezimenom da napravim neku dobru kombinaciju i jak udarac. Ne mora da to bude ovde u Srbiji, može to da bude i negde u inostranstvu. I najverovatnije da je on tim nekim svojim ortacima iz zatvora i rekao da je on specijalista i za ubistva. Pretpostavljam da se ne hvali onim što je uradio dole u Makedoniji, jer sigurno nije hteo da to znaju ti njegovi kompanjoni baš do detalja, ali 100% je svojim prijateljima iz zatvora rekao da njemu ubistva nisu strana. Jer je po nekim pretpostavkama kriminalističke policije najverovatnije počeo da radi naručena ubistva. Nikola Jovanović, posle 2 godine ne znam kakvih kombinacija, dolazi na ideju da početkom 2017. ode za bar, jer je navodno dobio novi posao. I on provodi u baru čitavih 6 meseci, prateći jednog mladića. On je, glumeći nekog prosjaka koji menja razne lokacije, prilazi automobilima, pita da li imate da mi udelite, skida slamnati šešir i tome slično, vozi bicikl po baru, prati jednog momka i sve saznaje o njemu. I kada ovaj izlazi iz svoje kuće, gde tačno odlazi, ko je njegova supruga, ko su njegova deca, znači saznao je sve. 6 meseci je on radio ovog momka, što bi se reklo, u operativnoj obradi. A o kome se zapravo radilo? Radilo se o Igoru Mitroviću, zvanom Špira. Igor Mitrović je bio momak koji je u tom periodu 2017. godine ima 39 godina. Pre nekih 10 godina on se bavio međunarodnom plovidbom. Sada je navodno u baru počeo da radi neke druge kombinacije, neki su pričali možda se bavio i zelenašenjem, ali zvanično Igor Mitrović nigdje nije bio evidentiran od strane policije kao neko ko je počinio neko opasno krivično delo, jer ono za što je zadnje odgovarao to je bila prekršajna prijava zbog nasilničkog ponašanja, odnosno zbog tuče. Doduše, 7-8 godina pre toga, na ovog momka je pucano i pokušan je da bude likvidiran ispred svog stana. Pa je on utrčao u zgradu, iako je ispucana kiša metaka na njega. Preživeo je. A posle toga je neko digao u vazduh, navodno, njegov automobil. Prošle su godine, ovaj mladi čovek počinje nekako slobodnije da se osjeća i ponaša. Najverovatnije zato što se nije bavio nikakvim kriminogenim radnjama. Ono što je možda imao neke neraščišćene račune od ranije, to je završio sa momcima sa kojima je imao nesporazum i smatrao je da mu ni od koga ne preti opasnost.
neko ko je u svetu kriminala i koji očekuje likvidaciju, nikada sa sobom ne vodi decu i ženu. Iz straha da mu možda neko ne podmetne eksploziv ispod njegovog automobila ili da ga ne ubije recimo iz kalašnjikova u pokretu. Ako njega treba da likvidira, barem porodica da ostane živa. Tako razmišlja većina tih momaka koji se bave kriminogenim aktivnostima. I ja sam ubeđen da se Igor Mitrović nije bavio nikakvim kriminalnim radnjama u tom periodu. Bio je 18. jul 2017. godine. On je sa 2 maloletna deteta, jedno je imalo 6 godina, jedno je imalo 10 godina i sa suprugom Ivanom krenuo iz svog stana. Stao je pored jednog kontejnera na raskrsnici u mestu Šušanj, koje je zapravo predgrađe grada Bara, kako bi supruga otišla do tih kontejnera da baci kesu sa đubretom. I dok je Ivana išla da baci kesu u kontejner, začula su se 3 pucnja. Čovek koji je prišao kao prosjak i koji je skinuo šešir da bi potražio novac od Igora, izvadio je iz istog šešira pištolj i ispalio je jedan hitac u čelo nesrećnom čoveku. Na očigled njegove dece, zamislite tu bezobzirnost tog ubice, tog prosjaka, on posle toga ispaljuje još 2 metka, bukvalno tako što je prislonio cev na glavu već mrtvom čoveku. Supruga Ivana trči ka automobilu, ovaj prosjak stavlja šešir na glavu i isti pištolj upire u pravcu supruge Ivane. I onda je ona stala, vrištala je plašeći se za decu, za supruga. Ovaj na sreću ne puca, stavlja pištolj za pojas i seda na bicikl i odlazi u nepoznatom pravcu, onako opušteno kao pravi penzioner. I kasnije, gospođa Mitrović, ona se setila i rekla je policiji da je ona mesecima viđala tog čoveka kako prosi tu u kraju oko njihove kuće. I da je isto vozio bicikl i da je imao taj slamnati šešir. Naravno, prosjak je mislio da je izvršio savršeni zločin. Ali sada svaka radnja ima bezbednosne kamere. Policija je kasnije videla o kom čoveku je reč, videli su kako tačno posle izvršenog krivičnog dela ubistva odlazi tim biciklom. Na kraju su i pronašli taj bicikl, sigurno su sa istog iskinuli DNK. Isti DNK je bio i na jednoj od onih čaura koje su ispaljene prilikom likvidacije nesrećnog Igora Mitrovića i počeli su da operativno rade kako bi došli do saznanja o kom se licu radi i šta je motiv ovog ubistva. I onda su počele razne špekulacije oko motiva. Čak su i neke ugledne crnogorske novine pisale o tome kako je navodno Igor Mitrović važan i ključni igrač u trgovini narkoticima i da je on likvidiran zbog neke pronevere narkotika u ogromnoj količini. Radilo se o 230 kg kokaina koji je nestao u jednoj francuskoj luci i kažu da je to razlog zašto je Igor Mitrović likvidiran i da je taj kokain nestao 2 meseca pre Igorove likvidacije. Tu je ono što se meni ne uklapa. Kao glavni motiv spominju nestanak 230 kg kokaina od pre 2 meseca. A ovde se spominje da on preko 5 meseci prati Igora Mitrovića. Od početka februara meseca. Pa kako je on mogao da zna da će Igor Mitrović da proneveri posle 4 meseca 230 kg kokaina? Možda se Igor Mitrović i bavio nekim kriminogenim aktivnostima, ali razlog njegove likvidacije sigurno nije nestanak ovog kokaina u francuskoj luci. Takođe, ako je bio član nekog kriminogenog klana u Crnoj Gori, nemoguća misija je
da se naruči ubistvo od strane Albanca, nekog Srbijanca ili recimo Bosanca. Crnogorci su jako specifični. Oni svoja naručena ubistva rešavaju sa svojim ljudima iz svoje kuće. Može to da bude čovek iz Srbije, ali je on crnogorskog porekla. Nijedan Albanac neće da naruči Crnogorca kao plaćenog ubicu da ubije nekog albanskog mafijaša. Takođe, nijedan Crnogorac neće da naruči plaćeno ubistvo pripadnika nekog ganga sa nekim ljudima sa strane. Jer oni to pre svega smatraju velikom sramotom i prosto mi nije jasno otkud sada Nikola Jovanović u ovoj priči. Crnogorska kriminalistička policija i operativa su ubeđeni da likvidacija Igora Mitrovića ima veze sa organizovanim kriminalom, da je njegovu likvidaciju izvršio plaćeni ubica, profesionalac, koji je ni manje ni više iz jednog predgrađa Zaječara, koji ima podebeli krivični dosije, koji je odgovarao za razna krivična dela, između ostalog i otmica, koji se u Makedoniji traži za krivično delo dvostrukog ubistva. Ja prosto ne mogu da povežem tu priču. U redu je, dokazano je i preko DNK i preko tih kamera da je ubica zapravo Nikola Jovanović, odnosno rođeni Goran Aranđelović iz Zaječara. Ali ne vidim motiv zašto je to uradio. Možda ga je neko i platio, ali ja mislim da nije u pitanju crnogorsko podzemlje. Motiv je neki sasvim drugi. I svi misle da li sa ovim ili onim razlogom da iza ovoga stoji neka mafijaška poruka iza ovog ubistva. Međutim, ja se sećam jednog slučaja, doduše to mi je bio i poznanik, to je sada pokojni Dragan Bećirović. On je nastradao tako što mu je jedan poznanik pucao u noge, zato što je Dragan Bećirović bio playboy, malte ne svaku ženu koju je poželeo imao je. I kao upozorenje pucao mu je 2 metka u noge da bi ga upozorio i Dragan je njega pustio da mu priđe zato što ga je znao i ovaj ga je ranio. Doduše, jedan metak mu je pokidao arteriju na nozi i dok je išao iz Budve ka Kotoru, pošto tada nije bila bolnica u Budvi, on je iskrvario i nije hteo da kaže komu je pucao u noge. Tek posle, kada su uhapsili čoveka koji mu je pucao, on je priznao i kako je prišao Draganu i zašto je pucao u njega. A svi su mislili da iza tog ubistva, iza te pucnjave stoji afera Splendid, zato što je napravio Splendid hotel koji je smatran za kontraverznu priču, zato što je bio dobar sa Branom Mićunovićem, zato što je bio malte ne pobratim Baji Sekuliću, koji je isto likvidiran u mafijaškom obračunu. Povezivan je i sa aferom Pukanić, ali on će biti tema obrade neke druge emisije u ovom serijalu. Isto mi je bio poznanik, jer ako se čovek bavi ozbiljno nekim poslom kakva je služba, on je morao da zna i neke žestoke i opasne momke. Znači, to nisu bili moji drugovi, ali su bili moji poznanici iz službe. Tako da Dragana Bećirovića i Baju Sekulića sam upoznao u Požarevcu 1995. godine i sada ne bih hteo o njima da pričam, ali s obzirom da kada je smrtno ranjen Dragan Bećirović, policija je bila ubeđena da je u pitanju neki mafijaški obračun, a u stvari je iza svega stajala Playboy afera. Dragan je bio zaista žestok momak i bio je uključen u mnoge kontraverzne kombinacije sa mnogim opasnim likovima iz Crne Gore,
a i iz Rusije, ali generalno njegovo ubistvo nije imalo veze sa mafijom, nego je ubijen zbog preljube. Takođe, možda je jedan od motiva, kada sam čuo kako je nastradao Igor Mitrović i da ga je ubio čovek koji nije iz crnogorskog kriminalnog miljeja, odmah sam pomislio da je najverovatnije možda neka slična priča. Jer zaista je nelogično da neko nekoga ubije zbog pronevere 230 kg kokaina, a 4 meseca pre toga je znao da će ovaj da šverca taj kokain i da će ga proneveriti. Sada, policija je ustanovila da je sigurno ovo ubistvo, znači pričamo o ubistvu Igora Mitrovića Špire, koje se desilo 18.7.2017. sigurno izvršio Nikola Jovanović. Za njim je izdata poternica od strane Crne Gore, a i srpska policija je za njim izdala poternicu. Po nekim operativnim informacijama, on je zadnji put viđen u Nemačkoj i nekoliko godina je kružila operativna informacija da je on tamo. Pretpostavljam da nemačka policija traga za njim. Međutim, svi oni koji tragaju za njim treba da znaju da Nikola Jovanović možda se više ne zove Nikola Jovanović. Možda se zove sada Franc Adolf Milanović. Čovek menja ime i prezime malte ne kao čarape. I ko kaže da je on sada u Nemačkoj? Možda je u Rusiji. Možda on sada ratuje kao neki bojovnik na ukrajinskom ratištu. Čovjek je ekspert za ubistva. Možda se zove Konstantin. Možda on vozi bicikl i tamo u Wagner grupi po Ukrajini. A možda je otišao i na neke planine ovde kod nas u Srbiji i pod nekim imenom bere neke lekovite trave kao Jova Travar sa Romanije i prodaje to nekim bogatim damama iz velikih gradova. Ali sigurno ne izgleda ovako kako je prikazan na ovim slikama koje smo mi pokazali. Najverovatnije je promenio lični opis. Da li bradom, da li koristi neke te egzotične gelove za rast kose, možda nije ni ćelav, sigurno ima neko drugo ime i prezime, možda se zamonašio u nekom manastiru. Od ovakvog čoveka je svašta za očekivati. Jedino što ne bih voleo, to je da me ovaj čovek negde stopira. Sada, zašto sam sve ovo pričao? Zašto je ovo zločin iz senke? Na samom početku sam nabrojao 4 imena, a zapravo se radi o jednom čoveku. Dragi prijatelji, da li je vama normalno da neko tako menja svoj identitet, a da ga pritom traži pola sveta, zapravo ceo Interpol za dvostruko ubistvo u Makedoniji? Da li naša policija sarađuje sa makedonskom policijom? I zašto ne? I da li mi treba da očekujemo da neko ako je ubio recimo neku devojku na Zvezdari i pobegao je sada u zapadnu Makedoniju, svi znaju da je on po poternici Republike Srbije, ali nećemo mi isporučiti našeg, kako se već zove, zbog nekog ubistva neke devojke na Zvezdari recimo, jer ni oni nama nisu isporučili Klimenta Isakovića, a ubio je naša 2 divna i vredna zlatara. Ne može tako, dragi prijatelji. Ako neko menja ime i prezime, mora da mu proverimo ne DNK, nego da mu proverimo i babu i dedu zašto menja ime i prezime. Ja razumem da neko hoće da ode recimo za Nemačku i uzne ženino prezime i recimo zove se Bratislav Cvajmiler, ali mi je nelogično da promenim i ime. Kako sada da upišem recimo Adolf Cvajmiler? Znači ja moram da ostanem Bratislav. Ako želim da budem Adolf, onda to je već ozbiljan problem. Ne zbog Adolfa kao imena, nego zašto želim da promenim i ime i prezime. I na kraju krajeva, ko zna koliko nam takvih ljudi stiže iz nekih prijateljskih država. Možda u našem komšiluku živi neki Mao Li
i bavi se recimo gradnjom mostova, a u nekoj dalekoj zemlji je možda pojeo neko dete, možda je kanibal, možda je serijski ubica, serijski silovatelj. Mi moramo da znamo tačan razlog zahteva zašto neko menja ime i prezime i zašto mu je tako neophodno da promeni identitet. Jer da je ovaj čovek otišao na izdržavanje kazne zbog dvostrukog ubistva u Makedoniji, ne bi počinio ovo krivično delo. To ne znači da bi Igor Mitrović možda bio živ. Možda bi taj koji je unajmio Jovanovića, možda bi unajmio nekog Petrovića, ali je jedno sigurno, da Nikola Jovanović ne bi bio ubica, nego bi bio tamo gde treba da bude, zbog dvostrukog ubistva u Makedoniji. I daj jednom da se uozbiljimo. Bez obzira na granice, to su naši problemi. Granice su samo neka administrativna priča, jer ljudi se sada toliko kreću i idu kao u američkim filmovima, kada smo nekada gledali, on je danas u Njujorku, sutra je na poslu u Los Angelesu, preko sutra se seli za Colorado, tako je sada postala Evropa. Trbuhom za kruhom idemo malte ne kao neki savremeni nomadi. Ali bez obzira što se svet tako brzo menja, moramo da pratimo tu situaciju i policija ne sme da bude usporena. Ona mora da bude brza i efikasna, da bude uvek korak ispred onih koji pokušavaju da je nadmudre i da zna cake zašto to zapravo neko želi da uradi. Ako je zaista Igor Mitrović imao bilo kakve veze sa nekim kriminalcem u smislu da ga je poznavao, da su bili prijatelji, jer spominju se vrlo zvučna imena iz sveta kriminala, kao da je navodno bio njihov čovek, možda zapravo Nikola Jovanović i nije živ. Jer ti veliki ljudi iz kriminogenog sveta su jako sujetni. I ako im je neko ubio neko koji mi je na neki način posebno bio drag ili je pripadao njihovom gangu, oni to ne doživljavaju da je ubijen tamo neki Igor Mitrović, nego to doživljavaju kao da je pucano lično na njih. I možda je sada Nikola Jovanović ko zna gde. Možda je završio u nekoj hamburgernici kao ćevap, jer i to nam se dešavalo, da su se pravili ćevapi od nekih kriminalaca. Jer kao što sam rekao, baš oni Zemunci na koje se Nikola Jovanović i hteo ugledati, mnogi od njih su završili kao gulaš u nekom loncu. Svašta se tu dešavalo i svašta se tu dešava. Ko zna zašto nemačka policija nije pronašla Nikolu Jovanovića? Možda on više i nije živ. Dragi prijatelji, ova tematika koju smo počeli da obrađujemo u ovom serijalu je faktički neiscrpna i mnoge ćemo priče obraditi u budućim epizodama ovog serijala. A do sledeće epizode Zločina i senke ja vas pozdravljam.